Ove momci su u svakom slučaju ono što je jako bitno, jako disciplinovani i dobri momci koji su svesni, upravo svesni te težine jeli nošenja kapice reprezentacije Srbije u vaterpolu. Tako da mi se trudimo da izvučemo maksimum svakog od njih. Za koliko će to, za koji će to rezultat biti dovoljno, vidjet ćemo, ali suština jeste da nama nije primarni cilj evropsko prvenstvo za njihovu generaciju u Burgasu, već da što više kandidata ovih pripremimo za nešto što će ih očekivati u kasnijim uzrasnim kategorijama, a finalni jeli, proizvod treba da bude A reprezentacija Srbije i nastup na olimpijskim igrama, recimo 2028. daj Bože 2024. ali o tom potom. Imamo malo, da kažem, opštu, lošiju situaciju kod nas u vaterpolu, to svi vrlo dobro znaju, imamo problem da su deca, nažalost, ne mogu da treniraju dovoljno koliko treniraju neka deca druga iz okruženja, da sad ne pomenjam tamo Mađarsku, Hrvatsku i tako dalje, Italiju, ali snalazimo se, pokušavamo da izvučemo maksimum, jeli, i da ovi deci što više pružimo što više mogućnosti za trening. Iz tog razloga ja bih se zahvalio od sveg srca gradu Pirotu, upravi bazena, na gostoprimstvu i na ovim predivnim uslovima. Što se tiče uslova, fenomenalni su uslovi. Još jednom kažem velika zahvalnost gradu i upravi bazena. Stvarno, ja sam prvi put ovde, ali ovo su bazeni, ovo su uslovi na bazenu i u teretani kakvima mogu da se podiče i veliki evropski klubovi, veliki evropski vaterpolo i plivački centri, tako da ja se nadam da ćemo u budućnosti na pripremama ove reprezentacije imati i neke klince iz ovdašnjih klubova.